Neverovatno je koliko na kraju bude đubreta. Posle nekog vremena, posle nekih ljudi, šta se sve nakupi? Šta sve moram baciti da bih nastavila dalje? Moram da otkidam, odlepljujem, stružem, gulim, iskašljem, ispljujem. Treba da se čisti. Treba da se čisti. Moram dobro da se oribam grubom četkom, da skinem sve to sa tela, dok ne pocrveni, zaboli. Da ponavljam iste reči dok ne izgube smisao i oslobodim sećanje. Pustim. Prepuno je i svetli crveno. Disk full. I onda sve iz početka. Delo je pomalo besmisleno i umara. Opet haos. Treba da se sredi. Garderoba u ormaru. Treba da se čisti prašina. Treba da se izbaci gomila po ćoškovima, po kesama. Veliko jedno đubrište. Treba da se skine skrama, da se progleda, da se zaista vidi. Treba da se umiri ovaj bes. Da se iznova prevazilazim i strmoglavljujem. Treba da se nosim s ovim emocijama. Treba da prestanem s ovim emocijama. Treba neko samo da mi pređe rukom preko lica i da sve zaboravim.